Šta sam uradio? Priči sa mnom! Šta sam uradio? Šta sam uradio? Reci mi. Šta sam uradio? Priči sa mnom! Pitam te, šta sam uradio? Ono. Ko je? Ne znaš li ti šta? Znam. Šta? Pitam te šta? Što ideš od mene? Zato što si do sada i zato što me ne poštuješ i ponižavam. Dobro, ne ponižavam te, večeras su dobro. Pa to je večeras. Sutra ćeš isto, prekostra isto. Nema više. Bio sam debil mjesec. Nemoj da ideš od mene. Idem. Bio sam debil mjesec dana, više neću. Više neću, a nisam takav. Ja nisam takva osoba. A to sam radio jer te volim, jer sam se zaljubio. Više toga nema. Dobro, neću više tako da se moraš. Evo, neću više. Nema potrebe, zbog mene to da radiš. Ti si mnogo bolja od mene. Nema potrebe. Nema potrebe to sebi da radiš. Ja te zavolim. Nema potrebe to. Ja tebe volim, ti mene da voliš, ti bi bio uz mene. Ne, ja tebe volim. Ali ti da mene, ja, ali zato što te volim, ja tebe poštujem, ja tebe ne ponižavam. Dobro, neću više to da radiš. A ti to radiš. Neću. Ti meni da voliš. Dobro, neću više. Kad? To mi kaže svaku noć. Dobro, evo vidim. Ali više ti ne vjerujem. Ne vjerujem ti više. Ne vjerujem ti više. Nemoj diš od mene. Objasnio sam ti, ne vjerujem ti više. Ne vjerujem. Sutra ćeš isto uraditi. Koga ti udaraš? Ko si ti? Nema, ne prihvatam. Ko si ti? Ko si ti? Meni više nisi žena. Meni žena ne može nikad udariti. Ne može pomisliti na to. To je to. Jer ja prvi ne pomislio tebe da udarim nikad. Nisto. Danas ustaje za stolom kako sam ja jajara. Pička, kako ja glumim Dejana, kako sam žrtva, to sve priča zbog, kako ja sam na tebi stukao prutem, meni govoriš u krevetu kako je, ti je pa to nije, bilo smiješno. Pa bilo mi je smiješno, ali ti si rekao dobro. Prije da se tu... E, svašta si rekla za stolom, ja sam šutio. I ti si hvala. Prvi rekao, ti si prvi rekao. Hvala, ja sam rekao, ali te nijednog trenutka nisam ponizio. Jesi. Kad? Odmah mi reci, kad? Odmah reci. Si, nemoj da molim te, muka mi je! Reci mi odmah kad sam te ponizio, kad sam mojim izlaganjem. Rekao si ovako, ona je mene udarila jače nego sa uvera. Da, to je istina. Nisam još namjer... me nos boli i kunijem ti se. Kunijem ti se Bogom. Nije namjerno bio. Da, namjerno je bio. Nije, nisam zato... dao tako jako. Zbog čega? Zato što sam uzeo kutiju cigara od Ani. Ana uzela ovoliku šteku cigara. Znam. I ja pitam Anu, hoćeš mi dati šteku cigara, ja ću ti odmah vratiti. Vratio ju i odmah i to i to. I ti zbog tog mene je spucaš onako. Sačekaj. Odo... Sačekaj! Koga da čekam? Mene. Hajde. Loše mi je, sačekaj. Pa i meni je loše. I meni je loše. Ali ću zato biti sam. Ne. Ni sa kim više. Ne, idem kući, Majo. Neću više, ne mogu 7 mjeseci ni zbog čeg da budem. Ti si zbog nječeg ovdje, ja ni zbog čeg. Ne želim to da trpim više, ne želim sebi odo vani ljudi, s ljudima koji me vole, koji me jedva čekaju da me vide. Ovo ne mogu sebi više da dozvolim. Mene jebeš, mene ponižavaš, meni se smiju ljudi zbog 2 neke minute. A znaš dobro da nije, tako. Da nije tako. Boli me kurac. Rekla sam da nije tako. Rekla si ti svašta. Ponizila si me 500 puta. Dobro, pre sam prestala to da radim. Nisi. Jesi večeras. Večeras. Dobro, neću. Sutra nastavljaš. Neću. Ako se pomirim. Evo, nema. Ali ja neću za to. Neću. Neću. Ako se pomirim, to će biti za 10 dana. Kad vidim da se promijenila, što znam da nećeš. Nema jedna noć ko svaki put bila, ali pređe zbog jedne noći. Nema tog. Stvarno me to ne zanima. Ozbiljno ti govorim. Ozbiljno ti govorim. Ako ne možeš, doće ti sutra. S kim možeš? Neću! No, ne možeš. Neću! Okej, okay. Hoćeš, ja znam neću, da hoćeš. Neću! Taman ti je došao bračni krevet. Ono ne znam, ja sam to radila zbog tebe. Onda, ja sam neću okay, rekao, to nema veze za životom, nemoj ovo da radiš. Na istom ste istom mjestu, tako da slobodno sutra spavajte neću, zajedno. Neću da spavam ti sa kim, ja volim tebe. Povrijediti s tim, mnogo. Mi neće mi biti ni malo, ne, neće mi biti ni malo lagano što se tiče tog. Znači, iznutra ću biti sjeban, kao što jesam sad. Kao što jesam sad. Ali ja to sebi više ne dozvoljam. Nemo ti pička, prema meni ti ovo namrno se radi. A kako sam ja pička? A ti prema meni nisi. Jesam. Jesi. Jesi. Jesi, izvini, neću više to da radim. A to kaže svaku noć, evo, evo. Ali ja tebi ne vjerujem. Dobro, jel, me, jel me razumiješ da ti ne vjerujem? Dobro, evo, neću više nikada, obećam. Ali ja ti ne vjerujem, ne vjerujem ti Boga. Nemoj se ako to da radim. Ako nećeš nikad pokaži to kroz par dana, a ne večeras. Dobro, eto. Sačekaj. Eto, a ja ništa neću nikad više uraditi. Nisam. Sačekaj, nije mi dobro. I ne možeš mi dolazi govoriti, ti nešto šalješ ovog za cure, o, gledaš, ništa ne radim, ništa. Dobro. Ništa.
Dobro. Meni je više u ovom, ja ti ja dobro, ne postojim. Dobro, neću više to da radim. Ja ne postojim u ovom. Nemoj to da radiš! To ti ozbiljno kažem. Ajde, od tebe ćemo vidjeti. Dobro, evo vidjet ćemo. Pre ne voli kurac za bilo kog, ja volim tebe. I mene ne zanima niko. Nemoj da me volit neko ko me ne poštuje. Može. Ako ćeš me volit, a ne poštovat, nećemo biti zajedno. Dobro, neću. Da se kunijem. I to i to. Dobro. Sačekaj me. Sačekaj me. Gdje da ti čekam, hajde. Sačekaj me. Nije ništa, lijepa si, super si. Nije se ništa sjebala šminka. I spavaj u svom krevetu, neću da ti diram. Nije spavat ću. Ođi da zbavaj, ne! Sačekaj! Neću spavati s ovom krevetu. Spavati s ovom krevetu. Ne, spavati. Neću zbog sebi. Sačekaj. Neću ti dirati. Evo, kunem ti se. Evo, ja ću... Hvala. Ako meni ješ dirati, hvala ti. Ako ćeš krevet haos, onda neću ni spavati i to i to. Ali neću spavati s ovom krevetu. Sigurno ne budu. Što radiš to? Odgovorio sam ti malo prije na sve. Jer ti ne vjeruje. Evo, kunem ti se. Evo, ajde. Ok, onda to pokaže. Ok, ja ću vam pokažem. Neću. Ne. Neću Boga mi spavati. Neću Boga mi spavati. Ne radi miša, to si ti uradila sad. To si ti sebi uradila. I kad mi ne puštiš. Ja to sebi ne više, neću radit. To je moje zadnje. Ne. Pokaži ako ti je tako. Ako nije, još bolje. Evo, kunem ti se. Ja ću ti se izgledati, ti spavi tu. Šta ćeš ti? Da spavam sa slađom, ti spavi tamo, da ne bi spavili. S kim da spavam? Sam, gdje? Od mene. A gdje ti spavio? Nije ti spavio tvoj. Neću! Evo nek slađa spada s tobom, ja ću u njenom. Neću! Neću, ali ja ću u onom krevetu da spava. Neću ti djeti, obećao, kunem ti se. Ne, nema od tog ništa, neću pogam. Neću da me ponižavaš ovdje pred svima! Ovo nije ponižavao. Jeste! Ne. Nije. Ne, nije. Jeste. Ajde, ne deri se, ne pravi scene. Ovdje, ovdje pusti. Ne može, ne može. Tražim večera samo da me pustiš. Ok, ovdje, nije spavac kod tebe, spavat ću bilo gdje drugo. Eto šta ti radiš, namjerno to radiš, da se meni drugi smeju. Spavat ću na garantur sam. Neću. To sam malo prije spavao. Neću, već joj pokažem da sam promijenila, ali... Nisam, prema će se od jednom promijeniti, to kaj svaku noć. Aj, molim te, prosim. Vidiš ti što on meni radi. Ti vidiš što on meni radi. Jel